Pozdrav dragi ljudi, vidjeli ste naslov, Sub Mini je uno dosta niskih frekvencija u naš prostor, odnosno pećinu. Pa detupino mnogo pre vama je detaljna recenzija ovog woofera, ali pre nego što krenemo na recenziju, hajde vidimo neke delove unboxinga, mislim da je to prvo iskustvo otvaranja Sonos kutije jako posebno. Kakav ulazak u klip, kakva spora otvaranje kutije. Sub Mini, drugari, Sub Mini, konačno ubacujemo Sub Mini, ovo bi trebalo promeniti zvučnu sliku u studiju debelo. Osjećam i da će BIM da se tome prilagodi i to me mnogo zanimalo u BIM recenziji. Pogledajte, u opisu imate link do BIM recenzije detaljne, gde smo pričali o tom Sonosovom proizvodu. A zašto radimo pre same recenzije unboxing? Iz jednostavnog razloga što je Sonos takav proizvođač da uživate u samom unboxingu, odnosno to je samo po sebi zanimljivo iskustvo. Dakle, nema pretjerano velike filozofije, Sub Mini. U crnoj varijanti dolazi u crnoj i beloj, mi smo uzeli crnu. Sada mi se više krivo, trebao sam tražiti sve bele komponente, jer sam shvatio koliko bi to izgledalo sjajno ovde. Okej, jebi ga, zajebao sam se, ali opet i nisam. Jesam, trebao sam belu, nema veze. Bitan je zvuk i bitno je kako sve funkcioniše. Šta je fazon kod Sonosa? Dakle, ovo ovde. Sve funkcioniše putem Wi-Fi-a. Ovako izgleda Sub Mini. Mislim, samo jedan put radiš u životu kod Sonosa. Da, ovako znaš i da li je neko koristio taj tvoj Sonos pa pokušao da ti proda priču da je nov ili nije, značiš sigurno. 7 kg, nije lagan, idemo prvo ovde, mislim ovde je lepo nacrtano šta je u pitanju, dobijamo propratno uputstvo, 1, 2, 3 i sve smo podesili, kabel prekvalitetan, klasična osmica, ali ovo je Sonosova osmica, custom je kabel. Poprilično dugačak i ovo je sve što vam treba da biste pustili u pogon. Dakle, nema žica i to jeste najveća prednost Sonosa. Kako je dobro uređeno ovo. Evo ga sa buljak minuljak. Dolazi u zaštitnoj tkanini. Sub Mini sa gornje strane. Praktično imamo dva zvučnika koja guraju vazduh na ovde i ovde. I odavde praktično izlazi bas. Ali zašto mi je ovo cool? Zato što čak i ako imate mačku, teško će mačka moći da prođe vuda. Neće moći sa prednje strane membranu kod tako tipa woofera da zagrebe i sviđa mi se što je okrugao, zanimljivo izgleda skroz i što sa donje strane praktično nemamo ništa, odnosno imamo konektor za napajanje, što je samo po sebi sjajno, imamo LAN konektor ako iz nekog razloga želite sve da stavite na LAN, odnosno da sve ide preko žice. Mi istim za volju imamo tačno ovde na mestu predviđeno za woofer LAN konektor, tako da možda ćemo iskoristiti i žicu ovoga puta, samo se bocne kabel, tako je. I on se onda okrene ovde i sa prednje strane imamo dugme za pairing. To je bilo unboxing iskustvo, hajde sad bacimo na sam setup. Dakle, jako posebno i unboxing iskustvo, ali ono što je najbitnije je zvuk. Odmah mogu da vam kažem da je zvuk fenomenalan, pogotovo kombinacija BIM-a i Sub Mini-a. Šta smo poredili? BIM klot i BIM kada je dodat Sub Mini. Kako smo sve snimili? Snimili smo sa dva mikrofona. Prvi mikrofon, Audio Technica 4033, koja radi šta? Praktično je hvatala niske frekvencije, iako su oba mikrofona snimale kompletnu zvučnu sliku. A drugi mikrofon, usmeren, ovaj mikrofon sa koji snimamo inače sad ovde, Rode NT4+. Dakle, Rode mikrofon usmeren u BIM, Audio Technica da uhvati celokupnu sliku i malo smo udaljili tu Audio Techniku da bi mogla da uhvati niske frekvencije. Pa ne tupimo mnogo, hajde pogledamo u najrazličitijim scenarijima kako zapravo zvuči o kombinaciji, odnosno što radi Sub Mini kada se doda. Nisam prodoret, kao Vuk Mob, ja sam pravi radnik, a on je snob. Okej, okej, možda pretjerao sam malo, morat ću da skinem ovo salo. Ovo je bar, bradule and friends, ovo je bar, game that never ends, ovo je bar. Nisam mnogo tada, bradule, dule, kapiraš, brada. Ovo je bar, bradule and friends, ovo je bar, game that never ends, ovo je bar. Nisam mnogo tada, bradule, dule, kapiraš, brada. Uvek nađi načina da bude sa jebačima. Ja sam ta sinjačina, plaćam račun, pa vodim te u kao. A kad muko, žega i vrelina, treba mi preko. Thank you.
you bring your war here? Outcast. That's all they see. I see you. The way of water connects all things. Before your birth, and after your death. This is our home! I need you with me. And I need you to be strong. There's something out there. Something alien. We must get to escape this one. Escape pods, location unknown. We need to be quiet. Quiet. And move. I need to get us home. Home. Ready? Run! Watch the ship! Kraće, što bi se reklo, situacija je dramatična kada se doda sub mini, pogotovo u filmovima, bogme i u muzici, i sad ti smo se složili svi u redakciji, a ako ste imali kvalitetne slušalice ili neke kvalitetne zvučnike, mogli ste i vi to da čujete isto, jer smo se baš potrudili oko samog snimanja tog zvuka. E sada, na koji način je Sonos uspeo da napakuje sve u sub mini i ajde da sad pričamo o samom sub miniju, kakav je to zapravo zvučnik? Ovaj zvučnik praktično ima dva pojačala, klase D digitalna, što znači automatski da ima dva drivera, to jest ima dva woofera koji su okrenuti jedan prema drugom, i oba woofera imaju 6 inča, odnosno oko 15 cm obim membrane. E sada, zbog načina na koji je projektovan sub mini, možete ga bukvalno staviti uz zid, jer on će praktično sa strane da izbacuje taj bass reflex, odnosno ima bass reflex otvore sa strane, i ta dva woofera guraju vazduh jedan u drugi, i to je sjajno iz perspektive dizajna i iz perspektive upotrebljivosti zvučnika, odnosno ne morate da napravite woofer u prostora od zida, što inače jako čest slučaj kod standardnih woofera, gde praktično zvučnik imamo dole ili ga imamo sa prednje strane, da bi se taj zvuk razvio, morate da ga odlepite od zida. Ovde to ne morate radite. Sjajno. Dimenzije sub minija su takođe jako kompaktne, prečnik je 210 mm, a visina mu je 305 mm. E sad, ono što je jako zanimljivo kod sub minija je to da nigde na svom sajtu nećete pronaći koliko je on zapravo snage, ali to nije bio neki prevelik problem jer sam ga pojačao na maksimum, upotrebio neke određene audio fajlove da bi izvukao frekvenciju što nižu. By the way, možda ide do 25 Hz u frekvenciji, odnosno možda je toliko nisko i stvarno je jako niska ta frekvencija kada čuješ. I uglavnom, stavio sam merač potrošnje, izmerio sam maksimalnu piku 50 W, kada gledate neki film, slušate muziku, od 17 do 40 W išlo, što nam nedvosmisleno govori da ovaj woofer snage oko 50 W. Što nam sa druge strane govori da sa 50 W subwooferom i beamom, koji je slične snage, možete bez problema da popunite neku prostoriju od oko 40 kvadrata, što je naš slučaj. Zapravo, ceo je ovde prostor i iza i ispred kamere oko 40 kvadrata, a ovo je odavde, do tamo je neki 25, i za to je bukvalno i preglasan. E sad, ako imate potrebe za neku veću prostoriju, tu naravno idete na Sub Gen 3, odnosno mnogo veći subwoofer, odnosno ARC, mnogo veći soundbar. Ono što je jako zanimljivo i gde se ono spokida bukvalno, nema nikakvih anomalija zvuka, čak i kad pojačavamo sve na 100%. Takođe, vibracije se ne prenose na samu zvučnu kutiju woofera, što smo dokazali jednostavnim testom gde smo praktično stavili čašu punu vode, puštali raznorazne pesme, puštali raznorazne filmove i voda se bukvalno uopšte nije tresla u čaši, što nam bukvalno kaže da se vibracije nisu prenosile, odnosno tek u nekim ekstremnim situacijama sa zvukom je dolazilo do blage vibracije vode,
jedva da na kameri može se vidjeti, a kamoli golim okom, a suština je da to može da napravi anomaliju zvuku, a ovdje to nije slučaj i sjajno je na bilo kom podavku pojačavanja, kao što rekao, čak i na 100%. Šta je sjajno kod bilo kog Sonos zvučnika? Jednostavnost instalacije, koji se radi putem Sonos app-a, odnosno njihove aplikacije. Da li je to za iOS i Android, nije bitno, radi gde god, kako god. Ali o tome ću pričati malo kasnije. Ono što mi je bilo zanimljivo da sam na njihovom sajtu pronašao feedback korisnika koji su prezadovoljni sa ovim Sub Minijem, pre nego što sam u pogon pustio Sub Mini. I pošto sam da je svega 8 korisnika reklo da je teško za setup, što ne bi trebalo da bude, kada se ono treba bude obrnuto. I krenem ja sa svojim Samsung telefonom, neustrašivo, da podešavam sve i neće se poveže, ne mogu pristupiti mapu i tako jedno pola sata agonije. Na svu sreću tu bio Gaga. I da nije bilo njegovog telefona, jer moj S21 Ultra je bukvalno failovao, morat ću da radim hard reset jer me zezaju još par nekih stvari, to sam skapirao kroz ovo. Gaga je ušao i reci ti meni, Gago, dođi, molim te, reci mi kako je tvoje bilo iskustvo korišćenja Sonos app-a i setupovanja ovog sistema? Pa kada smo uzeli moj telefon i instalirali Sonos aplikaciju, bukvalno je bilo plug and play. Nismo razmišljali uopšte o tome i Sub Mini se direktno povezao na Beam i bukvalno radi sve savršeno. Kontrole za bas i treble i sve ostalo rade savršeno, a Dule će objasniti jednu malu začkoljicu. Vratit ćemo se jako brzo na tu malu začkoljicu. Ono što je bitno da se razume, da je za povezivanje ovog Sub Minija potrebno samo da imate jedan kabel, odnosno kabel za napajanje. Možete ga povezati putem LAN-a, ali cijela suština da iskoristite 2.4 GHz ili 5 GHz frekvenciju, šta god vam je bolja. A pogotovo je dobro što imamo 5 GHz jer je ta mreža daleko rasterećenija, daleko je brži odziv. Samim tim i u filmovima nećete imati problema, odnosno neće doći do kašnjenja zvuka. Ja sam namjerno sve podesio na 2.4 GHz da im dati dolaziti do kašnjenja zvuka. Naravno, to se zavisi od samog rutera koji koristite. I suština je da nisam imao apsolutno nikakvih problema i niti imamo još uvijek problema na 2.4 GHz i kod Beama i kod Sub Minija. Kao što je Gaga rekao prilikom instalacije Sub Minija, odmah nas je Sub Mini pitao, odnosno Sonos app nas je pitao, da li želimo da uparimo sa Beamom. Mi smo rekli da. I zaista, kada je došao Sub Mini, zvučna slika se u potpunosti promenila, ali na nivou Beama, što je bilo sjajno. On više nije morao da proizvodi te niske frekvencije, iskoncentrisao se na visoke i srednje tonove, dok je sve niske frekvencije, odnosno ne, bukvalno sve, ali i veliku činu, preselio na Sub Mini, što je i logično. E sad, šta je jako bitno da se razume? Mi smo se navikli na Beam i njegove niske frekvencije i slušamo ga sad već nekih mjesec i po dana u studiju. I kada smo dodali Sub Mini, sve se promenilo, daleko niže te frekvencije, iako je sam Beam specifično po tome što izbacuje nevjerojatnu količinu niskih frekvencija iz tako male kutije, i to sam prošli put rekao u Beam recenziji, pa čekajte link u opisu, odnosno čekajte tu recenziju da biste u potpunosti skapirali o čemu pričam. Filmovi, muzika, šta god ti padne na pamet, nevjerovatno iskustvo, bukvalno bioskopsko iskustvo, mogu bez problema to da kažem, i jedva čekam da ubacimo dva One SL zvučnika, odnosno jedan levo i jedan desno za surround, i da tako praktično dobijemo puno bioskopsko iskustvo, ali iskreno i već sada je jako dobro. Dakle, Beam i Sub Mini više nego dovoljno za filmove, muziku i sve, ali kada dođu ta dva One SL-a, to ćemo uskoro da predstavim isto, odnosno snimit ćemo video materijal, vidjet ćete tačno o čemu pričam, odnosno ja čekam da probam pa da vam prenesem iskustvo jer već je sad jako dobro. Posebno me zanima kako će tada da funkcioniše Dolby Atmos koji podržava i Sub Mini i Beam i One SL-ovi. Jednostavno, da vidimo mi kako će tada raditi to puno iskustvo i tu ćemo napraviti jedan poseban video materijal nakon te celokupne instalacije gdje ćemo praktično pozvati par drugara, par prijatelja, između ostalog i vas Akiraše, u opisu imate formu, pa to popunite, pa ćemo vas kontaktirati da pozovemo vas petoro šestoro i onda da ovdje u pećini napravimo to bioskopsko iskustvo, pustimo par video fajlova, par muzičkih fajlova, pa da nam vi iz prve ruke kažete vaše iskustva, dakle nije ex ekipa, nego eto, neki, kažemo, random ljudi, mislim, vi niste random ljudi, ali razumeli se šta hoću kažem. I bez nikakvog kata svi koji dođu puštamo kako god je vaše iskustvo, šta god da kažete. E sad, vratimo se na onu začkuljicu. O čemu se tačno radi? Naime, do 70% kada povećavate vaš Sonos sistem, odnosno Beam i Sub Mini, sve je u savršenom balansu što se tiče zvučne slike. Ali preko tih 70%, pogotovo izraženo na 100%, niske frekvencije su malo prenaglašene. Na svu sreću, u okviru aplikacije možda podešavate sve. Dakle, možete i ceo vaš sistem, odnosno Sub Mini i Beam istovremeno podešavate, a možete i zasebno da ih podešavate,
I ono što je bilo potrebno da se uradi, ako povećavate na preko 100%, želite baš toliko glasno da bude. Ne znam zašto bi neko to radio, jer na 70% je već jako glasno. Ali recimo da želite, potrebno je na minus 3 da namestite subwoofer i onda će sve biti u savršenom balansu opet. Verujem da u kombinaciji sa Arkom Sub Mini ne bi imao ovaj navodno rečeno problem, ali naše je bilo da to primetimo i kažemo, odnosno da iskomuniciram kao vama. E sada, koliko je zapravo glasan Sonos sistem 100%? Hajde vidimo. Hey Sonos, unmute. Ovo je 20%, mikrofon nije usmeren, zvučnik usmeren u mene. Idemo 100%. Hey Sonos, max volume. Are you sure you want to raise the volume so high? Yes. Ja ću sada pričam normalno i da li da ošto čujete šta pričam, ne znam. Jako sam blizu mikrofona, zvučnici su daleko dalje od mikrofona i ovdje, a najbolje ću skapirati ovu priču, kad odem ovako ovdje. Okay, Sonos. Mute. Ne znam da ste me čuli, nadam se da je Kotka stavio subtitle, ali suština je da nisam sebi čuo misli. Dakle, jako glasno i popunit će prostoriju ova kombinacija sistema do 40 W, mega kvalitetno, mega glasno, mega jasno i sjajan je zvuk. Gledano iz perspektive X priznanja, Sub Mini je zavredneo X Diamond priznanje i X Advanced Design priznanje i sjajno je što ga je Sonos uvrstio u ponudu jer je skoro duplo jeftiniji od Sub Gen 3, a opet sa druge strane kvalitetno napuni sobu sa niskim frekvencijama. By the way, meni lično se više sviđa kako Sub Mini izgleda u prostoru, o kako izgleda taj neki Sonos proizvod u vašem prostoru, to sam već pričali, ali ponovit ću, na njihovom sajtu odete i imate tu mogućnost da aktivirate i da paklično upalite kameru na telefonu i da tačno vidite kako će taj neki Sonos zvučnik da izgleda u vašem prostoru, tako sam ja iskapirao da će Sub Mini jako lepo da čučne ovdje smo ga stavili. I jako se zadovoljam kako to izgleda. To je bilo to, dragi ljudi, nadam se da ste uživali u recenziji. Ako sam nešto propustio, slobodno me pitajte u komentarima, ponovit ću. I by the way, jedan momak je rekao da smo krili da Google Asistent ne radi sa Sonosom. Nismo krili, nismo iskreno ni probali. Samo sam rekao da dolazi podrška i definitivno radi u SAD-u, ali kod nas na ovim prostorima ne radi, zašto, ne znamo. Poslao sam Sonos ljudima, odnosno Sonos čoveku, upoznali ste ga ako ste propustili te video materijal, pogledajte te video materijal. Tako da ću vam provjeriti šta se tačno događa, ali Alexa radi i naravno Giancarlo Esposito radi. Također postaviti bilo koje pitanje vezano za Sonos, gde ćemo opet snimiti video na tu temu, opet ćemo pozvati Igora i Sonosa i zajedno ćemo pokušati da govorimo na sva vaša pitanja, tako da samo krenite hardcore, nikakav problem nemam. I samo kulturno, to mi je jako bitno, dakle bez onih prozivki sakrili ste namjerno, vi to znate, a niste li nam kažete. Sa tim jednostavno prestanite da se tripujete. Ono što je jako bitno se razume je da ste vi dalje na X-u. Dakle, mi ne testiramo nedovoljne i dovoljne komponente. Već dobre, vrlo dobre i odlične, a kada testiraš dobre, vrlo dobre i odlične, rijetko kada imaju neku ozbiljnu manu, pogotovo kada pričamo odličnim, a Sonos Sub Mini je upravo jedna takva komponenta. Pa da ne tupimo više, moje ime je Dule, na X forumu me znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu, recenziji ili šta god to bilo. Ćas!